dana su imali bendove, ovo ono, vidjet će kao da nas ubace. Ove... Nenome je to ovdje. Ja kažem, jer ima nemoj mi stavlja. Pa, mi smo odločili vidjeti u nekoj otpusnoj sadnici. Kad se zalomi da se ona porodi, reku bit će to pa tu nego po devetu kao ovaj. Ja se porodila u 00:25, muž... A vraćate se. Ništa, sve da nisam u Dragi mame. Ako, predsjednik gradske opštine Zemun, gospodin Dejan Matić. Sve najbolje. Hvala. Bratica, hvala takođe. Pa da se sretemo još koji put ovde. Bože zdravlje. Da, da. I živi, zdravi. Evo mi kao odgovorni ljudi, ljudi koji su dobili priliku da vode gradsku opštinu Zemun. Evo po treći put imamo da kažem čast i zadovoljstvo da 1. januar ovde u našem porodilištu dočekamo prvorođenu bebu. Ove godine ste vi srećna majka koja je donela na svetog lepog dečaka i mi želimo da vam uručimo jedan voucher u vrednosti 100.000 dinara. To je jedan mali znak pažnje, mali znak pomoći i podsticaja za naše mlade porodilje, za naše mlade bračne parove i na ovaj način želimo da podržimo i politiku Vlade Republike Srbije i grada Beograda kroz odgovornu socijalnu politiku. Da ste mi živi, zdravi, u zdravlju, sreći i veselju, da potrošite ovaj novac i da se sretnemo još koji put. Bože, zdravlje, Marija. Prestanje, ću samo okrenuti. Kako ćemo da... Da možemo kako zbog slike. Evo, kako ćemo. Odlično. Čitam, da, čistam još jedan. Da vas ne maltretiramo. Hvala vam. Kao što rekao, potrudite se da se sretemo. Hvala. Hvala. Poštovanje, ja sam Dejan. Dragana. Dragana, drago mi je, ja sam Dejan Matić, predsjednik gradske opštine Zemun. I evo, došli smo danas ovde da vam uručimo jedan skroman dar, poklon od nas koji vodimo gradsku opštinu Zemun. To je kao znak pomoći. Svi željno čekamo da nas ima sve više. Kažem, ali znak pomoći za vas, za vašu porodicu, za vašu bebu. Da ste nam živi, zdravi. Što rekao vašim, da kažem, koleginicama. Da, da, Bog da se sretnemo još koji put ovde. Daj Bože. U zdravlju, sreći i veselju da potrošite. Vi i vaša bebica. Hvala. Ne maltretiramo. Nadam se da je sve okej. Okay. Sve je... Okej. Sve je... Da, da.